Gori se Varga, da. Čestite drugo mesto. Gori. Imate svake čast na sam turniru. Budeš puno, izvali. Bravo, Mateja, bravo. Ajmo svi da mu čestitamo. Bravo, bravo. Ajde. Ajde, Lora, srce tamo, slikajte. Ajde, vidite se, slikajte. Sa svima, ajde. Dobro je, a? Evo, ti tamo. Da, da. Evo, dobro je zagrevanje. Da, dobro je bilo zagreve. Ajde, ajde, dobro, neće lepo. Ajde. Zagreli su se baš fest. Zovi sestru, zovi sestru. Ajde. Opet ti uvek glatilo. Ne? Ne, ja, čest svima. Služimo još negre. Ajde, samo malo.